Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Dragi gledaoci, šta reći? Gorica Marinković, žena zmaj seoskog turizma Srbije. Bez ičije pomoći, svojim temperamentom i sa osmehom na licu, već neko vreme privlači goste širom Srbije i sveta. Autentičnu ponudu karakteriše esencija kvaliteta sela Bistrica, kraj Petrovca na Mlavi, za koje kažu da je najlepše u Srbiji. Da ne bismo mi prepričavali, prepuštamo vas u ruke najboljem promoteru današnje priče, domaćici Gorici, a vama preostaje samo da uživate u minutima koji slede. Za one koji dolaze iz Beograda do domaćinstva Gorica Bistrica koristite autoput E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja za Požarevac. Brzom saobraćajnicom nastavite ka Požarevcu, a potom magistralnim putem ka Petrovcu na Mlavi i dalje označenim pravcem za mesto Krepoljin. Ubrzo po ulasku u selo Bistrica ugledat ćete s leve strane oznaku za rodnu kuću prvog srpskog olimpijca, Dragutina Tomaševića, a nakon još jednog skretanja udesno i 2 km puta i današnje odredište. Razdaljina od Beograda je 123 km i potrebno vam je oko sat i 45 minuta lagane vožnje. Seosko turističko domaćinstvo Gorica Bistrica vam samim nazivom govori gde je i čije je. Mi smo u Bistrici, a sa nama je domaćica Gorica. Dobar dan vam želim. Dobar dan i ja vam želim i dobrodošli u najlepše selo u našoj u Srbiji. Mi smo zapravo i konkurisali za najlepše selo i nalazimo se na listi kod Ministarstva turizma kao najlepše selo u Srbiji. Prvi utisak sasvim opravdano. Gorice, predstavite nam damu koja je sa nama. Sa mnom je moja Gaga koja je tu negde uvek da mi se nađe. Pomažemo jedna drugoj u raznim nekim prilikama. Gaga je moja desna ruka u svakom poslu. Recimo da radimo za dobrobit sela, eto. Tako će biti i danas. Da. Da primetim sad i ovaj čarobni vrt, kao i ceo krajolik ukrašen obroncima Homiljskih planina, kao i vazduh koji opija. Volim da putujem, ali sa svakog putovanja kad se vratim, ovde mi je dom, ovde mi je duša, ovde mi je mirna duša. Odavde je jedna važna ličnost iz istorije našeg sporta. Tako je, to je Dragutin Tomašević, prvi srpski maratonac olimpijac. A mi trčimo ka posluženju. Šta ste izneli? Ovo je pogača od crnog brašna sa Vodenice, mlevena na kamenu Vodenice i od punog zrna žita. Ovde nije odvojeno belo brašno od mekinja, ovde je sve, znači sadrži sve to. Med, naravno, sa naše Homolja, od mog tate koji ima košnice gore u planini, nekih 3 km gore. Svaka mu čast. Da se poslužimo. Izvolite. Izvolite. Mogu rukom? Da, naravno. Lepa tekstura. A onda uzmete ovako. Da ne bude so. Da odmah zasladimo život. Možemo i da zasladimo život. Op. Milina. Izvolite. Izvolite domaći liker.
ili rakicu. Ja bih rakicu. Može. Likir je ipak za dame. Ja sam i za dame spremila zapravo likir. Domaćice. Da nazdravimo. Dobrodošli. Živjeli, dobrodošli. Bolje vas I našli. uživali. Molim vas, puno pohvalite oca. Pogledajte kako me je preporodilo. Lebdim iznad zemlje. Vrlo rado. Au, Ne. prava domaća. A kako smo prvi put u ovom kraju, da vidimo kakav ste smeštaj upriličili. Idemo. Pratimo vas. Domaćice, evo nas ispred smeštajne jedinice, a vama prepuštam da je predstavite. Pa ovo je jedna smeštajna jedinica koja je namenjena za smeštaj ljudi do 5 osoba. Ovaj kutak je isto namenjen gostima. Da, ovde mogu da malo imaju svoju privatnost i da popiju jutarnju kafu ili da izađu na puš pauzu, pošto se u apartmanu ne puši. Kućne ljubimce isto ne pustam u apartman, zato što mi dolaze puno dece, ali veliko je dvorište, pa svog kućnog ljubimca možemo da smestimo negde. Mi ne moramo da ostanemo u dvorištu. Izvolite. Na početku nas čeka kuhinsko-trpezarijski deo. Tako je. Ovde mogu i da spreme neku hranu, supicu ili tako nešto, dok imam i pomoćne objekte, to je letnikovac gde mogu da se spremaju neka ozbiljnija hrana. Gosti inače imaju čaše, suđe, toster, indukcionu ploču, kuvalo, ovde ima escajg, naravno opremljena je kuhinja da čovek ništa ne mora da nosi sa sobom. Tu su neke malo i kafa, šećeri. Ovde je frižider koji naravno može da se stavi piće ili hrana neka da se sačuva, jer ljudi dolaze ovde i na više dana. I na kuhinju se nadovezuje trpezarija. Tako je. Za 4 osobe. Može da se ruča i u bašti, u prirodi, znači po potrebi. Kako ko voli. Na raspolaganju im je celo dvorište. Da vidimo gde se spava. Da, ovde imamo jedan ležaj veliki i jednu pomoćnu fotelju koju razvučem po potrebi ako imam 5. osobu. Ovde TV, znači kablovska, internet i naravno za naše najmlađe, a i za one starije, društvene igre. Šah i ne ljuti se čoveče, Uno i deca to obožavaju. Ljubičasti tonovi zidova daju neku čudesnu intimu. Milka boja, da, asocijacija. Mi smo u tom trenutku, sin i ja, odlučili tu boju da ostavimo. Ovde je spavaća soba, mislim odvojena je još jedna soba gde imamo jedan veliki ležaj i ja mogu da kažem da su, pored običnih jastuka, imam i od Heljde. Jer mi smo ovde sasvim prirodni i ajmo nešto i našim gostima da ponudimo da imaju miran san. Jedan sto za šminkanje ili za ostavu svih stvari koje može da, fen za kosu. Ovde je ostavljeno po 2 peškira, međutim uvek je napakovano u kupatilu koje se ovde nalazi. Ima i više peškira, tako da tu ne pravimo pitanje, volimo da naši gosti imaju baš onako. Da bude komfortno. Tako je, da. Planovi za budućnost se ostvaruju. Vaše domaćinstvo raste. Gde se nalazimo? To je bio pomoćni objekat, zapravo koji ja želim da rekonstruišem i da bude smeštajni objekat. Koliko novih jedinica ste ovde planirali? Planirano je 4 jedinice smeštajne. Želim da se dogodine ovde odmorimo. Obavezno. Ja ću da radim, i čekam vas. Gorice, meni se mnogo dopada vaš smeštaj. Koliko bi me koštao boravak? Cene su 45 € ne po osobi, znači cela jedinica. Celi apartman je 45 €. To je baš povoljno, pogotovo za 5 osoba. A vam kažem nešto, ovo je seoski turizam. Ovo treba se raditi malo iz ljubavi, je li tako? Tako je. Ne mora sve da bude komercijalno.
ali znači ako dođu dvoje, ja tu nešto spustim malo cenu, dogovorimo se, zavisi koliko hoće noći da budu ovde. Ja sam imala goste koji su bili po 10 noći i onda naravno tu se malo i spusti cena, recimo po 35 € po noćenju, tako da dogovorimo se. Radite cele godine, a tu je i sve što je potrebno modernom gostu. Internet i kablovska. Deca su dobrodošla, je li tako? Apsolutno. Ko vam je ciljna grupa? Pa evo, upravo ste sami rekli, to su porodični ljudi sa decom. I najdraže mi je kada dođu sa 2-3 dece. Onda tu bude veselo, onda tu bude života. Zadovoljstvo mi je kada mi dođu deca. Suština ugostiteljske ponude domaćinstva Gorica Bistrica započinje ovde, u Ivkovoj Vodenici. Tako je, da. Sa nama je Milorad Stević. Milorade, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli, domaćine. On je većinski vlasnik u ovoj vodenici. On ima 15 dana, a svi mi imamo negde po 2-3 dana jer je familija dosta velika. Uzvodno imamo još 8 vodenica i svaka vodenica ima većinskog vlasnika i suvlasnike. Vodeničarstvo ima dugu tradiciju u ovom kraju. Pa vodenice postoje vekovima. Nije mala struja, nije sve to na vode. Na vodenica se melo i žito i kukuruz i svaka familija je pravila po jednu vodenicu i mleli smo sami za sebe, da ne bi išli kod drugoga da daju ujam. Šta se melje kod vas? Sad se melje kukuruz, žuti, beli, pšenica isto se melje, hleba i za proju, kačamak. Da vidimo tu magiju. Ajde. Vidite, ovo je koš, tu se sipa brašno, sipa se kukuruz i dole postepeno ide na kamen. Ovo je čeketalo koje pokreće da bi padala zrna. Ovdje se doteruje ta visina koliko bi da ide kukuruz, manje ili više. Ovdje se doteruje koliko da bude krupno na ovaj vint, koliko krupno da bude sitije ili krutije. Sad melje sitno. Sad je sitno za kašamak i za ovo. Evo, vidite, sad je sitno. Da li mogu da probam? A? Izvolite. Au, što je ukusno. Jel da, domaći, pravi domaći, zato što je hladno mleveno. Nije spaljeno zrno. Nama taman i treba ovo brašno. Da, za one divne specijalitete koje ćemo kasnije probati. Da uzmemo. Ovo će biti dovoljno za proju i kačamak. Aha. Da. Domaćice, započinjemo sa spremanjem gozbe. Tako je. Ovde imate pravu pekaru. Mora se, ako hoćete da radite sa ljudima, morate da budete spremni na svaku njihovu želju. A želje mogu da budu jako velike. Vrlo zahtevne, verujte mi, znači vrlo zahtevne. Šta ste to pristavili? Ne znam da li smijem da vam kažem. To je nešto iznenađenje malo. Vidim da je neki sač. Sač iznenađenja. Zamirisao je. Da li mogu da vam šapnem šta sam nanjušio? Moje omiljeno jelo. Ne moraju gledaoci baš sve da čuju. Mislim da je jagnjetina. Pogodili ste. Au, sreće moje. Inače, ovo je kuhinja Gorice Bistrice. Tako je. Tu gosti vole da se okupe. Ovde se dešavaju razne lepe stvari. Da, ovde se dešavaju zapravo i neke druge proslave, rođendani, sve lepo uglavnom. Naravno, uvek je dogovor. Za hranu, znači se dogovaramo. Dragana nas čeka da pravimo nešto još autentičnije i to od brašna koje smo nabavili. Tako je, to su moje vodeničarske palačinke. Jedva čekam da vidim kako pravite. Idemo. Ulupamo 4 jaja, znači. Vi mutite jaja, a Dragana renda... Renda jabuke. Ja rendam jabuke, da. To su one Granny Smith. Najbolje je ako su malo nakisele. Aha. To je tajni sastojak ovih palačinki. Ja da vam kažem... Pišem recept. Znači, testo da bude kao za palačinke. Ja sam ovo narendala. Kao za palačinke. Stavit ćemo sve. I to se oseti pod rukom.
A sad idu jabuke. Da idemo sa jabukama. Da, testo? Direktno u testo. Aha, to još nisam video. Da. Zato imaju specifičan ukus, baš zbog tih jabuka. I onda ćemo dodati malo ulja, pošto palačinke ne mogu bez ulja. Da li je istina da je za spremanje hrane najbolji začin ljubav? Jeste. To svako jelo. Znači, svako jelo treba ljubav. Nema ništa bez ljubavi. Znači, svet ne bi postojao bez ljubavi, je li tako? Tako je. Tako da je i hrana sigurno. Ja ovo stavljam sa kašikom zato što ona treba da bude malo deblja nego naša obična palačinka. Zato što se zapravo i na specifičan način pakuju posle, vidjet ćete. Jabuka polako pušta miris. Da, ali u tom testu naročito i naravno ide i cimet. Ništa bez cimeta. A onda kao šlag na torti, a onda dođe med. Divno. Da. Nećemo da otkrivamo sve tajne sastojke. Neka dođu gledaoci da reše misteriju. Tako je. Seosko turističko domaćinstvo Gorica Bistrica puno je topline i gostoljublja, koje će učiniti da se osjećate kao kod kuće. Informacije o ovom kutku uživanja su na tabli pred vama, a vi ih iskoristite čim pre. Domaćice Gorice, poveli ste nas u šetnju koja je omiljena među vašim gostima, stazama Vodenica i reke Bistrice. Ova reka snabdeva sve Vodenice. Tako je, ovo je reka Bistrica. Bistrica po bistroj vodi vidite i vi. Tu možete nađeti i rakove, što je vrlo redak slučaj. Obično su vode zagađene, a ova reka izvire neki 2 kilometara još uzvodno i zapravo napaja celo selo. Idemo do vodopada sada, a prošli smo zapravo Vodenice koje su zapravo i muzej na otvorenom, na mapi Petrovačke opštine. Bistrica zauzima mesto baš onako ključno sa tim Vodenicama. One su i moderno obeležene jer svaka Vodenica ima svoj QR kod. I vi ćete na svakom QR kodu sada videti vodeničara koji je vlasnik te Vodenice i priču o Vodenici, kada je nastala, koliko suvlasnika ima i vidjet ćete Vodenicu kako izgleda kompleks ceo Vodenice. Tako da Vodeničar radi svoj posao, a turisti uživaju u pričama o Vodenici jer svaka Vodenica ima svoju divnu priču. Gorice, ukazali ste nam posebnu čast što ste nas doveli do seoske crkve, gde nas je dočekao parohijan. Sada smo kod Bistričke crkve koja je posvećena caru Konstantinu i carici Jeleni, a o tome će više da vam kaže naš sveštenik Nenad Simonović. Dobar dan! Pomaže Bog, Nenade. Bog pomogao, dobrodošli u ovako prelep ambijent, Bogom dane prirode i ove tvorevine Božje same, a naravno i kod same svetinje koja datira još iz 15. veka, iz 1471. godine i bila je u ulozi manastirske crkve. Kasnije odolevala je turskom ropstvu, Turci je ruše 1813. i ona tako u ruševinama tihuje sve do 1936. godine kada dolazi sveštenik Čedomir Kujundžić sa Kosova i Metohije i naravno pokreće inicijativu i čitavu akciju oko obnove crkve 1936. 1937. obnovljena, osvećena vladike Venijamina Braničevskog i stavljena u funkciji parohijske crkve. Vi ste sada u službi vernika meštana. Kako ih doživljavate i zbog čega ovde dolaze? Da, lepo rečeno, sigurno da je sama sveta liturgija sa pričešćem vernika jedan magnet koji privlači i priziva ovde naš verujući narod ove naše parohije i ne samo naše parohije, nego i iz čitave Srbije i čitavog kraja, s obzirom da imamo ovde i Banju Ždrelu i ove turističke potencijale oko Petrovca. Oni dolaze ovde, posećuju crkvu, poklanjaju se ovoj svetinji, jer od 2009. godine u crkvi imamo i rizu Svete Petke, pokrov sa njenih moštiju koji smo doneli baš iz grada Jaši, iz Rumunije. Mi smo jedinstvena crkva koja nismo posvećena Svetoj Petki, ali smo dobili, zahvaljujući parohijanima koji u velikom broju slave samu svetiteljku i tu svetinju od 2009. imamo. Nekako ljudi su prepoznali i te materijalne strane, mogućnost da može da se dođe ovdje da se funkcioniša, a kamoli i ovu lepotu i ovu Bogom danu prirodu, pa dolaze ovdje nekako iz dana u dan, iz godine u godinu, nekako sve više ih privlači da ovdje provode vreme, bar nedeljom i praznikom kada su svete liturgije.
Gorice došli smo do pravog dragulja prirode. Da, idući od sela uzvodno, evo došli smo do našeg vodopada koji se zove Mali Buk. Tako da naši gosti ovde uživaju baš u divnoj prirodi. Vidite kako je sve ovo netaknuto i ovo porozno što je, znači ništa nije sređeno, nego i zapravo naše obale su porozne zato što imaju ovakav kamen, ovu sigmu koja se troši. Osim ove ture pešačke, postoji još jedna tura u Bistrici, to je pešačka staza koju održavaju naši planinari Planinarskog udruženja Gornjak iz Petrovca. I ona je na drugoj sunčanoj strani, ja bih rekla, planine koja ima 4,5 km do Lukinog kamena, gde vi prolazite kroz Borovu šumu, Leskovu šumu u kojoj možete da doživite šumski wellness i sve te prirodne lepote. Čak ima i nekoliko salaša koji su još održivi, gore može da se vide. Tako da Bistrica je zaista bogata prirodnim lepotama, pored ovih objekata koji održavaju ljudi, čine, znači, Valjevica, Vodenice, mi imamo jako lepe prirodne lepote. Da se malo divimo veličanstvenom Malom Buku. U Bistrici postoji jako divna manifestacija koja počinje upravo kod Ivkove vodenice uz obilazak svih vodenica, uz trubače i tradicionalnu hranu. Dođe se ovde, ovo je deo gde se odvija zapravo najglavniji deo manifestacije, a to je predstava koju naravno spreme naši učesnici KUD-a. I ovde ljudi uživaju isto u prirodi, obilazeći sve ove slapove, vodopad, sve ovo, znači i provesele se lepo, naravno uz bistričke trubače. Gorica Bistrica se rimuje, a i kod vas je odmor pesma. Šta vas je inspirisalo da napravite sve ovo, uprkos tome što ovi krajevi, nažalost, važe za pasivne? Moje selo je trebalo da se predloži za najlepše selo na svetu, međutim, otišlo je Ždrelo. Ja tako malo iziritirana, što će Ždrelo, nema sadržaja, imaju samo banju, znači, pored naših bistričkih vodenica i sveh sadržaja, znači, ove lepote. A onda su mi rekli, pa zato što nemate kategorizaciju nijednog apartmana ili seoskog turističkog domaćinstva i sve. I ja sam već imala smeštaj koji je pripremljen bio za moju svekravu i svekra i to je stajalo 1,5 godinu. Onda sam je odlučila, pa evo ja ću da uradim kategorizaciju. Ako je to uslov, uradit ću ja kategorizaciju tog objekta i onda posle. Tako da sledeće godine smo pustili Bistricu za najlepše turističko selo i naravno Bistrica je sada na mapi Srbije kao najlepše turističko selo. Tačno 1. maja, pre 2 godine, ja sam počela sa turistima. Znači, prvi gosti. Tako je, jedna drugarica iz sela, ja nemam smeštaj, slobodan, ajde kod tebe. Ma ne, ja nisam spremna, ma ne, da, spremna. Tako se kreće zapravo. I onda svi shvatite zapravo da možete da radite taj posao. Aha. Ako možete sa ljudima, vi možete da radite i seoski turizam. Da li ste imali bojazan kako će to ići? Nisam. Jer vam dolaze i stranci. Dolaze i stranci. To mi je problem već, jer ne znam ni jedan drugi strani jezik, osim srpskog. Međutim, imam tu moć da mogu da komuniciram sa njima. Razumemo se i sa Nemcima, i sa Rusima, Rumunima. Dragana, vi ste živeli u inostranstvu, ali vas je lepota Bistrice vratila. Koliko vam Gorica znači, a koliko su ovakve osobe važne za samo mesto? Pa znate kako, moj muž i ja isto planiramo da se bavimo turizmom, da stvorimo naš turistički smeštaj i meni Gorica stvarno znači i ja kao mlađa osoba, mnogo mi znači to njeno iskustvo da mi prenese i jednostavno prija mi ta njena energija. Jer volim ljude koji su pozitivni, koji uopšte nisu negativni, koji vole da uspeju i žele da ide napred. To mi mnogo znači, to stvarno cenim kod nje. Kako se sad to odražava na samo selo? Selo živi i stvarno imali smo, i zahvaljujući Gorici, dosta ljudi je
dosta ljudi sa strane došlo u posetu, da vidi vodenice i sve to. Mislim da je to u jednom ruku zahvaljujući njoj, a i svemu što selu pruža. I ovako, ovi mladi koji se vraćaju iz inostranstva, pa to mi je najdraže nešto. Znači, njima treba pomoći da dođu ovde, da imaju svoju decu, jer kad ima dece, oživi, deo sela oživi tamo gde ima dece. Bogu hvala, kod njih i ima. Videli smo da širite kapacitete, a šta još planirate s domaćinstvom? Pa ja bih više voljela taj smeštaj da koristim za neke edukativne stvari, a to je za radionice. Puno je interesovanje i zapravo za naše brašno da se prave različite sa decom, da ljudi dođu sa decom, sadržaj, znači mora da se proširi da bi se radio selski turizam. Moramo da pomenemo da ste vi članica udruženja koje je važno za Bistricu. Jeste, ja sam bila predsednik vodeničara i pomeljara i sada sam zvanično, ali štafetu predajem mladima, što i puno mi je srce zbog toga zapravo, jer to je i bio moj cilj. Da se mladi uključe, jer puni su i oni neke pozitivne energije. Evo sada demantujem stare vodeničare koji su rekli pa posle nas ko zna da li će neko naslediti. Hoće. Mladi žele i hoće. Bogata priroda, mir i blaga tradicija spajaju se u domaćinstvu Gorica Bistrica, čekajući samo na vas. Broj za rezervacije je pred vama, a Gorica čeka vas poziv. Uživaćete! Dragi gledaoci, kreće priča o suvom zlatu Homolja. Gorice, ovde na trpezi je još mnogo toga što nismo uspeli da zabeležimo. Pa evo ovako, ponos mog domaćinstva je zapravo taj kukuruzov smak koji je, znači, proizveden u nekoj velikoj količini. Po prvi put u mom domaćinstvu u poslednje vreme, mogla bih reći. Ranije su ljudi sejali samo kukuruzov smak. Karakterističan je po tome što ima 8 reda na klipu, 8 reda zrna i vrlo je tvrd, zrno je teško, biserno, znači ima težinu. Pravili smo Gaga i ja kačamak od osmaka, vidi se da je beli. Dragana, odmah da vas zamolim da me poslušite. Naravno. Da, sa zadovoljstvom. Jednu krišku za probu. Onda je proja pravljena sa žutim brašnom kukuruznim. Uglavnom, sve proizvode koji sadrže brašno. Imamo puno ribnjaka ovde u okolini Pastramke. Imamo dobru čistu vodu sa Homolja, tako da Pastramka je isto naš lokalni zalogaj. Onda sataraž proizvodim ja, povrće u mom plasteniku, paradajz, luk i papriku i ne prskam ništa. To je... Znači, organsko je 100%. Drugo imate, naravno, slaninica. Eto, slaninica protkana, to uz kačamak ide. To morate da probate isto. Dragana, ponovo da vas zamolim. Naravno. A ja mogu da vam kažem da tu... Jedno prošarano parčence. Može ovo, može. I kačamak uvek trpi malo masti od slaninice. A ovaj sir? Sir je domaći od moje drugarice iz udruženja koja ima svoje krave i pravi punomasni sir, ne skida kajmak. Au, to je zaštitni znak ovih krajeva. Izvolite. Da maznem jedno parče. Baš je tvrd. Da. Nema greške. Ne, odličan je, baš ekstra. Ne možemo sada sve da probamo, ali ajde da nekako zaokružimo ovu priču sa predjelima. Da napravim sebi jedan Gorica Bistrica snack. Zapravo, kako se kaže, kanape. Samo uključite maštu. Vidite parče homoljskog sira, pa parče slaninice i sa kačamokom od osmaka ga probodem. Prvo da udarim uvertiru sa mladim lukom. I uživajte. U ukusima. I sad kanapejčić. Vrh vrhova. Predlažem da sada pređemo na iznenađenje dana. Pa ja mislim. Čuo sam da postoji brend ovog kraja koji se zove Homoljsko jagnje. Je li tako nešto moguće? Tako nešto. Tako ne, šuška se. Da je tako nešto. Da napravimo malo prostora. A u Gorice imate vi jake ruke. Da. Vidite ovo. Ovo je dobro što
ide kroz njega, pogledajte. Ko kroz puter. Tako je. Jel voli neko zaponjak? Gde me nađaste? Hoćete direkt? Ajde direkt. Opa, zaponjak. Op. Pa čime sam ovo zaslužio? Najbolji deo ste dobili. Hvala ti, gospode, mislim, Gorice, pa ja ću vam ostati noćas ovde. Pa kao što vidite, apartman je spreman. Gledajte mi ruke. Ma i moje već drhte. Izvolite, prijatno. Pogledajte, gledaoci, ružno je reći raspada se, ali kad kažu topi se ko kroz puter, mlado meso... Da, i mora da se krčka 4 sata. U tome se vidi kvalitet. Da. A onda se društvo okupi, pričaju, druže se. Uz vatru, kada je hladno vreme, uz kuvanu rakiju ili kuvano vino. A desi se onda i neka ljubav? Pa naravno da se desi. Pa dobro, bez ljubavi, rekli smo, nema života. Tako je, ne, ljubav pokreće sve. I jagnjetina. I da. Jao, nemoguće da je ovako dobro. Marko, vidim ja, vratit ćete se vi uskoro. Ja neću ni da idem. Sam htela da čujem. Ovo je kao magnet, ja sam zakucan. I molim vas, otkrite nam, jedan važan dodatak za jagnjetinu je bio... Da, jagnjetina bez crvenog vina nije jagnjetina. Znači to je. Jeste. Za kraj, mali kurs. Kako se ovo koristi? Evo, ja ću da otvorim. Ajde malo pomoć. A vi nam kažite, au, cimet. Jel' tako? Omiljeni. Kako ih filujete? Sad ćemo. Postoje, da, varijante različite. A ova je upravo, ovakva. Ovo je moj način serviranja. To je sad fora. Palačinke ne sadrže šećer, to smo već rekli, ali zato homoljski med. Pa ovo je neverovatno. Kao da sam ušao u neku bajku. Ja pretpostavljam da vam treba više šećera. Pa stavit ću malo više meda. Jel vam tako izgleda? Može? Po izgledu ne bih rekao. Sipajte. Izvolite, uživajte. Da probam pa da dam sud. Naravno, očekujem. Malo parčence da uzmem. Ja pretpostavljam da bi bolji od bečkog kolača. Jeste sigurno. Oni ne bi propali da su bili bolji. Jel' tako? Mislim to carstvo. Tako je. 2 reči samo da kažem. Au, pobedile ste. Neverovatno. Drago mi je. Šta je ovo? Gorice, pa ovo je remek delo. Vaš izum. Ja i jesam pobedila sa tim palačinkama i dobila sam pehar za najbolji, najukusniji slatkiš na jednoj manifestaciji. Jel mislite da vredi brendirati to? Vredi. Vredi. A prvi korak ćemo upravo da napravimo. Gledaoci, probajte ovo da napravite kod kuće i oduševit ćete se. Ali morate da imate kukuruz osmak i homoljski med. Ja skoro nisam ovako originalnu, ukusnu i zdravu poslasticu probao. A brašno ćete naći u Bistrici. Da nazdravimo i da nam se ne ohladi sač. Da uživamo. Živeli zdravi. Živeli! Drage moje domaćice Bistrica, Gorice, imao sam danas privilegiju da upoznam energiju kroz koju naše selo živi. Morate da budete ponosne na to. I nacija mora da nađe načina da to prepozna, ako misli na svetlu budućnost srpskog sela. Od vašeg gostoprimstva, preko magičnih predela i sadržaja, udar doživljaja. I jedva čekam da prisustvujem radionicama koje planirate da organizujete, da zajedno zakoračimo u neku novu bajku. Ne znam šta drugo da vam kažem, sem da jedva čekam da se ponovo vidimo. A do tada, ostajte nam dobro. Ja vam zahvaljujem što ste bili danas naši gosti i što sam imala to zadovoljstvo da vam prikažem lepote mog sela. Očekujem vas na toj radionici i sledeća tura je Lukin kamen. Vidimo se uskoro. Vidimo se. Svako dobro. Prijetno, prijetno.